Dobro, danas smo ovde u Smederevu mogli da vidimo negde oko 10.000 cevi, a ukupno je 11.970 smešteno ovde, a do jutra si prikupljeno već oko 13.500 različitog naoružanja i minsko-eksplozivnih sredstava. Dakle, od toga minsko-eksplozivna sredstva nismo mogli iz bezbednostnih razloga da vam pokažemo, oko 2.000, od toga je negde oko 1.750 ručnih granata, bombi i zolji. To su jednokratni raketni bacači koji najčešće služe za uništavanje tenkova i oklopnih vozila. Ponosan sam na ovu akciju, ponosan sam na rezultate i mnogi su, to je nešto što smo obećali građanima Srbije, to je potrebno, to je važno zbog veće sigurnosti naših građana. I sad, ako želim to da kažem, naravno, lovci su nešto sasvim drugo i mi imamo kao država potrebu za lovcima i lovačkim društvima i udruženjima, ali ovako nešto videli ste posebno iz nekoliko policijskih uprava, koliko je automatskih pušaka, najčešće sa preklopnim kundakom, ali imali smo i snajperske puške i mitraljeze i mnogo drugog oruđa i oružja. Za nas je veoma važno da takve stvari završe u rukama države, a ne da zavisi od toga hoće li neki pojedinac nekada to da upotrebi ili ne. Mi moramo da uradimo sve i da merama dejstvujemo snažno posle tragedije koje su nas pogodile, da bismo obezbedili sigurnost i bezbednost za naše ljude. Posebno bih želeo da pohvalim rad uprava u Sremskoj Mitrovici, Šapcu i Novom Sadu. Beograd je prikupio takođe veliki broj cevi, ali ovo govorim proporcionalno, pre svega ove tri uprave koje su mnogo oružja i oruđa prikupile. I molim ljude, i zahvalan sam ljudima na odgovornosti koji su to doneli, koji su to učinili. Zahvalan sam im i molim ostale ljude do 8. pre svega za nelegalno oružje, ali i za legalno koje poseduju. Do 8. juna za nelegalno oružje je to bez ikakve odgovornosti, bez ičega. A posle 8. juna država će represivno delovati i kazne će biti ogromne, pošto, kao što sam rekao, idemo u izmene krivičnog zakonika. Dakle, nikome se ne isplati da kod sebe drži nelegalno oružje. Ja sad znam da tu postoji deo tradicije, ovo mi je tata ostavio automat iz rata, ovo mi je deda ostavio, ovo mi je ne znam ko ostavio, nema potrebe za tim. I da imate satisfakciju, vi to čak ne bacate. Mi to dajemo u Zastavu Kragujevac da bismo dobili neke nove puške, oni koriste delove, oni koriste razne stvari od toga da bi napravili novo oružje i time se naoružava naša policija, naša vojska, kao što i delove iz minsko-eksplozivnih sredstava u Tehničko-remontnom zavodu Kragujevac nešto se uništi, ali se dobar deo ne uništi, takođe ostaje za našu armiju, tako da znate da niste uništili nešto što je potrebno za odbranu zemlje, naprotiv, doprineli ste odbrani zemlje, ali ste smanjili rizik za bezbednost i sigurnost naše dece. To su konkretne stvari, najkonkretnije mere koje smo morali da preduzmemo, koje je trebalo da preduzmemo i za koje smatram da je važno da ih preduzmemo. I zahvalan sam svim ljudima u policiji koji su inače vredno radili svih ovih dana i nedelja u različitim akcijama u poslednjih 6 meseci zajedno sa ovim preko 100.000 različitih komada naoružanje je uzeto od različitih kriminalnih grupa na raznim mestima, tako da naš posao moraće da bude završen i morat ćemo iz tog ugla da obezbedimo veću sigurnost. I sad ljudi kažu neretko, pa znate, nije pištolj taj koji puca ili nije automatska puška ta koja puca, već to je mozak, to je nečija odluka, nečija glava, to je tačno, sve je tačno. Ali znate, čak
čak i kad mu je glava takva, ako nema pištolj ili nema automatsku pušku, onda to ne može da napravi. Jedno je što možete da napravite nožem ili sekirom, možete jedno, dvoje ili troje ljudi da napadnete, da ugrozite ih životno, a kad imate ovakve automatske puške, onda možete i po 100 ljudi da poubijate, samo da menjate okvire, samo da menjate magacine. Tako da, to je velika razlika i zato mislim da je ovo veoma važno i da je ovo nešto što posebno, što je dobro za sve, a posebno, rekao bih, majkama i ženama inače pruža mnogo veće sigurnosti. Još jednom se zahvalim svima u policiji koji su vredno radili. Nastavite da radite na tome do 8. juna, onda preduzimamo represivne akcije prema svima koji naoružanje koje imaju u ilegalnom posedu nisu predali i za njih će važiti nova pravila i nove drakonske kazne koje ćemo uskoro da uvedemo. Izvolite ako imate neko pitanje. Vladimir Jazović, televizija Pink. Dva događaja, odnosno jedan događaj od petka, društvene mreže i Twitter su, da upotrebim kolokvijalni izraz, goreli u petak. Naravno, na oružanju. Zbog dve objave. Prva objava, dakle, opoziciono fotošopiranje broja ljudi ispred Doma Narodne skupštine i drugi premijerkin odgovor na sve to, kome je trebalo povećanje broja ljudi ispred Doma Narodne skupštine i da li smatrate da je premijerkin odgovor bio adekvatan? Hvala. Ja sam mislio, u stvari, nadao sam se, nisam mislio. Nadao sam se da ćemo danas o ovome da govorimo pre svega na izuzetno pohvalan način, jer o ovome govori ceo svet i oni koji nas najmanje vole. Od Guardiana do New York Timesa. Svi govore o ovome. Svi govore o jedinstvenoj i fantastičnoj akciji koju je Srbija preduzela. I hoću se zahvalim i pošto su ove objekte ovde radimo zajedno sa Amerikancima, da se zahvalim i Američkoj ambasadi na podršci i ulaganju novca zajedno sa nama u ovo. Ovo je važno za nas i ovde sa sigurnošću ćemo moći da držimo sve ono što nam je potrebno. Naravno, odgovorit ću jer ja znam da dobre vesti u Srbiji nisu vesti, već su vesti samo one koje su loše. Što se države tiče i mene kao predsednika Republike, ja imam obavezu da poštujem svaki skup tamo gde se okupi petoro ljudi, stotinu ljudi, hiljadu ljudi ili više hiljade ljudi kao što je to bilo u dva navrata pre nekoliko dana. I kada vam se okupi više hiljade ljudi, bez obzira da li su ih organizovale opozicione političke partije ili ne, potpuno je sve jedno. Jer ne pravim razliku između građana koje neko organizuje ili ne organizuje. Nisu ti ljudi glupi da ne znaju gde dolaze ili zašto dolaze, naprotiv. Moje je da obratim pažnju na njihove zahteve i da vidim šta je to što možemo da napravimo, šta je to što možemo da učinimo. Od zahteva da imamo manje nasilja, mi preduzimamo mere. I te mere su, kao što vidite, veoma ozbiljne. Veoma, veoma temeljne, veoma ozbiljne, zato što smo vapaj majki, pre svega, ali celog društva, za većom sigurnošću, za većom bezbednošću, a recimo vi, mladene, znate, da mi sad imamo po 10 dana da nemamo ni jedno krivično delo, recimo na teritoriji Beograda, od 6 uveče do 6 ujutro. Vi znate da to nikada nije bilo u Beogradu. Nažalost, imali smo, i to ne mislim samo posle ove tragedije, već i pre tragedije, nikada toliku bezbednost nismo imali, dok nam se ove dve užasne tragedije nisu dogodile. Kada saslušate zahteve i kada su zahtevi povećajte broj policajaca, mi idemo na hitan prijem 1200 policajaca. Kada su zahtevi uvedite više psihologa, pedagoga, psihijatara, popravljajte bolnice, odmah to radimo. Što se tiče političkih zahteva, to je nešto drugo, pošto ja nisam sasvim siguran da iko zna šta su tačno zahtevi.
niti mislim da je moguće da razgovarate na ulici i sa ulicom, razgovarate sa nekim nečim predstavnicima, ali ja do sada nisam dovoljno dobro razumeo, ali i to poštujem. I uvek smo spremni da razgovaramo o svemu. Hoćete razgovaramo o realitijima, ajde da razgovaramo o realitijima. Ali ako se ukine realiti, onda će realiti da se ukinu svuda. Ili ćemo svuda da imamo realitije, ali bez nasilja. Možemo oko svega da razgovaramo i da se dogovaramo. Ali neko mora da razgovara o tome. E sad, kome je bilo potrebno fotošopiranje i Anina reakcija? Počeću od drugog dela vašeg pitanja. Šta je to Ana Brnabić uradila za one koji ne znaju? Te večeri smo bili predsednica vlade, potpredsednik vlade i ministar finansija Siniša Mali i ja. Ne znam, ja sam pio čaj, nije ni važno. Razgovarali smo o svemu, o sastancima, od poljoprivrede do svega drugog, ali izašli potpuno neformalno u jednom beogradskom kafiću, restoranu, ne znam ni šta je, razgovarali. I u tom trenutku mi vidimo, ja kažem na osnovu ove slike, čekaj, nemoguće sam ja dobio ovakve policijske izveštaje, ovakve izveštaje službi, da je toliko i toliko ljudi bilo. Jer sad, kao što vi znate, mi imamo vrlo precizne softvere i koliko je tačno ljudi prošlo pored zgrade vlade i koliko je tačno ljudi u jedan prošlo mostom Gazela i tako dalje. Dakle, nikakvih tu tajni nema više, nema tu procene, reklami, pa sad kao Zvezdini novinari, kad je na Marakani 5000, pa kažu ne, ima 10, a Partizanovi kad je 3000, kažu ima 8 i tako dalje, su besmislice. To su neka prošla vremena. Sad znate tačan broj ljudi. U jedan, ne u 10 i u 100, nego u jedan. To su naši novi sistemi koji imamo, koji ima ceo svet i nikakva to nije tajna. I ja kažem, čekaj bre, na ovoj slici izgleda mnogo više. I onda mi ustanovimo da je reč o krađi. Jer falsifikat je najgora vrsta krađe. Takav falsifikat politički nije se dogodio u Srbiji 25 godina ili 30 godina. Da neko tako brutalno krade. Predstavljajući da je nekom skupu mnogo više ljudi nego što je bilo. Čemu to, ne znam. Potpuno je svejedno i svakako je bio dovoljan broj ljudi, više hiljada ljudi, ljudi prošetali, sem nekoliko magaraca koji su šutirali automobile ljudima i maltretirali ljude, sve ostalo prošlo mirno, iako je bilo veoma rizično kada to radite sa međunarodnim putevima, što je nasilje po sebi i tako dalje. Dakle, ali, okej, bilo, čuli smo, sve u redu. Što je neko morao da uvećava? Znate, za to je potreban trud, za to je potreban rad i za to je potrebna namera. Namera da obmanete i one koji su bili na skupu, namera da obmanete celu javnost, da je tu bilo mnogo, mnogo više ljudi nego što je bilo. Na tu krađu premijerka, ja sam čak se našalio, do duše, ja ne umem to da napravim što Ana ume i nisam stručan, nego samo sliku objavio i rekao, pokušao sam, ali nisam uspeo, nas je ovde troje, ali ćemo da pravimo skup ujedinjenja, neku političku poruku poslu, ništa više. I onda je Ana objavila za ljude koji ne znaju, ona je uradila isto što i oni, karikirala naravno, ali s pravom, da pokaže da time niko ne sme da se bavi. Da niko ne sme da vara, laže i da krade, kao što su to učinili. To nije urađeno još iz vremena kada su pojedinim medijima, ne znam da li greškom ili s namerom, ali bili zbog toga prokazivani i 10 godina ljudi iz Miloševićevog režima uradili na onim mitinzi, kontramitinzi, ne znam nija šta je već bilo. Od tada se to u Srbiji nije desilo da neko tako brutalno manipuliše brojem ljudi i da tako brutalno falsifikuje. I Ana stavi nas, tri Vučića, tri Siniše, tri Ane i kaže, evo, mi smo tu i tako dalje. Zašto je onda usledila najžešća hajka protiv Ane Brnabić? Šta je uradila? Čime ih je uvredila? Čime? Istinom. Razobličavanjem. Time što je caru rekla da je go. Kažete, pa šta ti je smešno?
Recimo, ja se nisam smejao. Osmehnuo sam se. Gotovo da se nikada ne smejem, da ima nešto, nasmejao bih se, smejao bih se. Šta je problem? Pošto se ne obraćam nikome ko je doživeo tragediju, već se obraćam o lopovima koji su falsifikovali nešto. A onda kreće svih mačo muškaraca, velikih junaka, sram te bilo, ti si ovako, što? Nije sram onih koji su krali, već je sram onoga, treba da bude sram onoga koji ih je uhvatio u krađi. Objasnit ću vam ja zašto smeta Ana Brnabić i zašto smeta svako takav. Vidite, i zato je moj odgovor danas najduži. U ovoj zemlji, kada smo morali da preduzimamo mere fiskalne konsolidacije, bio sam kriv ja, negativno rođen, nepomenik i tako dalje, a ne oni koji su nas doveli u situaciju da nam javni dug bude galopirajućeg rasta. Ja koji sam morao da lečim, da pronalazim lekove za to, a ne oni koji su tu bolest izazvali. Kada smo imali poplave, bio sam kriv za poplave. Bio sam kriv za spaljivanje ljudi u visokoj peći u Lazarevcu koju uopšte nemamo. Za sve to sam bio kriv, setit ćete se. Kada su migranti dolazili od 2015. bio sam kriv jer želim od Srbije da napravim autoparking za migrante. Jesu li tako govorili ovi desničari? I za to sam bio kriv. A gde su nam ti migranti? Gde su nam ti parkinzi za migrante? Ni sami ne znaju da kažu. Kada smo imali koronu, prvih dana sam bio kriv što nema dovoljno maski i nema dovoljno respiratora. Bio sam ubica. A onda sam bio ubica demokratije zato što sam uvodio vanrednu situaciju i zato što sam želeo da ljudima sačuvamo zdravlje, da imamo što manje mrtvih od te opake bolesti. Pa su mi govorili da sam izmislio bolest. Pa sam bio kriv što nema dovoljno vakcina, pa iako smo bili najbolje snabdeveni vakcinama, onda sam bio kriv što imamo te vakcine. I bez vakcina i sa vakcinama ja sam ubica. Podsjetit ću vas, zbog toga je usledio upad u Narodnu skupštinu Republike Srbije. Sećate se? Nije bilo drugog razloga, to je bio razlog. Bio sam krivac za pad helikoptera, za svaki saobraćajni udes, za sve drugo. I da se vratim na Anu Brnabić, zašto je kriva? Što je onima iz opozicije koji su direktno želeli da prikažu veći broj ljudi nego što je realno bio, rekla izvinite, uhvatili smo vas u krađi i laži. A zato treba da bude sramota. A što vodite kampanju protiv nje? I protiv svakoga ko bi rekao, ej, čekajte, neću baš tako lako da kažem sve najgore reči protiv Aleksandra Vučića. A vi vidite u što se pretvorila kampanja. Neka, i kaže žena, ja nisam za Vučića, Karleuša, kaže, ja nisam za Vučića. Šta vam je čovjek kriv za ovo? Šta je on kriv za ovo? Oni napišu tekst, kaže, sramna odbrana Karleuša. Pa čekaj, šta ste vi? Jeste vi mediji, jeste vi opozicija, šta ste vi? Progonitelji svih onih koji misle drugačije od vas. Je li to smisao svega? Pričate mi o borbi protiv nasilja. Pa evo, ovo je borba protiv nasilja. A je li borba protiv nasilja da mi te fotografije kače oni koji su pravosnažno osuđeni da su siledžije? Od onog novinara Mijatoviću vi ste izveštavali, koji je tu kao ženu kod arene što je radio u Crvenoj zvezdi i na B92 i tako dalje. Taj siledžija svoju ženu izubija od batina. Dolazi na demonstracije da meni kaže daj ostavku. I na istom mestu vam se nađu Mladen Obradović iz Obraza, Wagnerov čankolizac i sa druge strane Čedomir Stojković čankolizac Zelenskog. Kakve veze oni jedne s drugim imaju, a da ne pričamo o tome ko je tu osuđivan, ko nije opet nasilje. Ili Pjotr Nikitin, najveći ukrajinski zagovarač interesa i tako dalje u Srbiji, i Miša Vacić na istom mestu.
I šta s tim? Šta je predlog? Da se smeni Bata Gašić. Što, šta je policija kriva? Znate li vi da Breivik, kada je ubio 77 ljudi, najveća tragedija u savremenoj Evropi, 2011. ako se ne varam, možda i grešim, ali mislim da ne. Znate li ko je podneo ostavku? Znate li ko je smenjen? Znate li jesu bile neke demonstracije? Nisu. Norveško društvo se uhvatilo u koštac sa problemom i počelo da ih rešava. Ostavku je samo zbog problema sa službi bezbednosti podneo direktor policije. Niko više. A kod nas sve političke strasti da se iskažu na jednom mestu, svaki put kada neko iz opozicionih političkih krugova pomisli da postoji način da može da lešinari. I ovo vam govorim kao predsednik Republike. Za koji dan više neću biti predsednik političke stranke? I to su lagali da neće nikada da se desi. I čekam da ljudima objasnim sve i na tom velikom skupu i tako dalje. Ovo govorim kao predsednik Republike. Neko mora nauči šta je politika, u šta sme da ide politika, u šta politika ne sme da ide. Sve, pobit ćemo vas ako ne smenite Batu Gašića. A što da ga smenimo? Evo, nećemo. Ali nije problem. Evo, ja vam kažem, nećemo. Na pamet nam ne pada da smenjujemo Batu Gašića koji odlično radi svoj posao. Ali nema problema. Možemo da vam izađemo u susret još više. Možemo da smenimo celu vladu. Idemo odmah na izbore. E sad, to ćete samo da sačekate 26. I ništa više. Nikakav problem. Niko ovde ne čuva nikakve fotelje nikome. I to ćete da vidite vrlo jasno. Hoćete razgovaramo o realitima? Može. Hoćete razgovaramo o REM-u? Može. Hoćete o čemu god hoćete razgovaramo? Može. Ali vi ne tražite da razgovaramo. Vi mislite da kad skupite 9, na trgu je uvek, ispred Narodne skupštine, to uvek do 5.800, do 6.000, u šetnje to mnogo više. Da ne objašnjam sad razloge i kako to izgleda i zašto to izgleda tako i tako dalje. Dakle, sve je to u redu. Dakle, vi stvarno mislite da zbog toga neko treba da prihvata nebulozne zahteve kao što je smena Bratislava Gašića, čiji je posao inače da deluje represivno, a ne preventivno. Uhvatio sve ubice, nema ni jedan nerešen slučaj od kad je ministar. Nikakav problem, ništa nikome nije ukrao. Ništa loše nije učinio. E, ali vi ste rešili da treba da bude smenjeno. I džabe to što nemate većinu. A kad nemate većinu, tim gore po demokratiju i po većinu, e onda ćemo na silu. E, nećete na silu. Evo, ja vam kažem, nećete na silu. Nema te sile koja je jača od države. A što se demokratije tiče, evo, spreman sam da vam izađem u susret. Sve ono što vi nikada niste hteli da uradite. I nikad vam nije palo na pamet da uradite, nego ste se čuvali, držali ste se stegnuto za svoje fotelje do posljednjeg dana i 4% kad ste imali glasova. Da vas podsjećam na nesrećenog Bojana Pajtića. I 4% glasova do posljednjeg dana. Samo da posljednje dane ispustim fotelju iz ruku. I šta s tim? Ništa. Evo mi kažu, nije problem. Za izbore ste. 26. obaveštavam narod, idemo na izbore. To znači izbori najkasnije u septembru. I nema filozofije. Samo što nećete vi da birate koji će da izbori da idu ovako i onako, jer ovo nije fontana želja i država nije ni igra, ni igračka kako ste zamislili. A za sve ostalo, ako hoćete da razgovarate, evo, spremni smo da razgovaramo. A za one koji misle da im je jedini razlog da pričaju nešto o realitiju, a prave se naivni da ne vide šta ima na društvenim mrežama. Gora mržnja od svakog realitija u pojedinim medijima u Srbiji. U informativnim emisijama tih medija. 10 puta gora nego u bilo kojem realitiju. I svakoga dana mnogo više pozivanja na nasilje nego u bilo kojem realitiju. Ali to onima koji su tobož fancy i in služi kao izvinjavajući Leibnizov dovoljan razlog da za sve okrive to. Evo, nema problema. Evo da ukinemo realitije.
Ali ako ćeš da ukida, ako će da ukida Mitrović, ajmo da ukine i tajkun Šolak. Ili ćete da poštujete ista pravila jedne i druge. A nema za... Znate, moraju da postoje neki principi. A ne može principi da postoje samo za jedne, a za druge da ne postoje principi. Država može da donese pravila, regule, principe koji će da važe za sve. A ne koji će za nekog da važe, a za mene da ne važe. E, to ne može. To je ono što je razlika. Tako da... Biće 26. zanimljivih odluka. Pozivam vas da prisustvujete. Mi nemamo gde da šetamo, Bato, tad. Sa 200.000 ljudi nemamo sigurno. O, polako ti sa 200.000 ljudi. Ko je skupio 200.000 ljudi, nije nikad niko u istoriji. Najveći skup do sad je bio, dva najveća skupa su bila do sada u istoriji. 1908. pokazivanju povodom aneksije Bosne i Hercegovine i drugi je bio 19. aprila 2019. Vidjet ćemo za ovaj. Mi se nadamo da bi možda mogao da bude i najveći skup u istoriji, a moguće i da ne bude, moguće da imamo mnogo manje ljudi nego što su ovi imali na skupovima. Vidjet ćemo. Izvolite. Dobar dan, Marija Petrović Tanjug. Predsjedniče, u 10 sati je počeo sastanak radne grupe za borbu protiv vršnjačkog nasilja u kojoj su Institut za mentalno zdravlje, psiholozi, UNICEF. Sada smo vidjeli akciju razoružavanja Srbije. Dakle, pitanje je koji su sledeći planovi ako govorimo o prevenciji? To je prvo pitanje. A drugo pitanje, da li država planira nešto da preduzme povodom izveštaja Američkog komiteta za nadzor Američkog kongresa ili je sve ostavljeno američkim vlastima? Dakle, nisam videla da se nešto... Oko Jeremića mislite? Tako je. Aha. Nisam videla da se srpski mediji time bave. Hvala vam. Pa neki se bave, neki se ne bave, ali to je stvar uređivačke politike. Ja mislim da se za sada time bave američke vlasti. Mislim da su daleko dogurali svojim istragama. Znate, vi tim ljudima ne možeš povatati gde sve pare imaju. Oni vam pokažu da ovaj primio 3 miliona evra od ovog. Na drugom mestu 3 miliona evra. Sad sam vidio izveštaj, ima neku firmu u Delaveru. Vi da pitate ovaj narod ovde, ljudi nemaju pojma gde je Delaver. Ja slučajno znam jer sam prolazio iz Vašingtona prema Njujorku. Pa znam kad dođeš tamo do Wilmingtona i tako dalje, pre nego što ulaziš u Filadelfiju, Baltimore. Znači, to Bog Otac ne može da zna. Ovi tamo firme imaju, zarađuju neke pare. Ovi naši prepošteni lideri koji bi da ih neko june mune i misle da se na vlast dolazi tako što će neko da zauzme, e, ajde da upadnemo u te prostorije. I upadneš u prostorije i onda? I onda šta? Osim što će policija ti izbaci odatle. I da te uhapsi. Uradio si time šta? Pošto gledam te besmislene snove i besmislene priče o Majdanu, 5. oktobru i ne znam čemu. 5. oktobar je zasnovan na nekim izbornim rezultatima. Nije bilo baš za prvi krug, ali bi svakako Koštunica pobedio na tim izborima. Nesumnjivo. I verovatno mnogo ubedljivije u drugom krugu. I da je došlo do toga. A vi to mislite bez izbora da zauzimate? A to ne može. Novi Majdan u Beogradu. Nema novog Majdana u Beogradu, to je sve što imam da vam kažem. Niti će da se desi, niti je moguće. Sve dok narod ne kaže, a kad narod kaže, onda nije potreban Majdan, znate, tako demokratija funkcioniše. I ja neću da se držim do poslednjeg dana za fotelju kao neki drugi. Davno sam rekao, sam kada budem imao, izmislio sam neki broj tada još, misleći mnogo je veliki, ali ajde, 26%. Mnogo, mnogo više, pa ću da podnesem ostavku i sam da se sklonim. A ovako podsjećam, već sam vam rekao što se mene tiče, samo 85 potpisa skupite, dodaću vam ja 85 i idemo na referendum i o meni. I opet nemam problem. Sve ono što vi nikada niste uradili, sve ono što vi nikada nećete uraditi i što vam nikad na pamet nije palo da uradite, ja sam spreman da uradim. Da bih vam pokazao da fotelja nije sve na svetu, nego legitimitet i volja naroda. A to kao, jesi vidio što smo se skupili, a ja i mi sad da zauzmemo vlast. A gde to ima? U kojoj to zemlji na svetu ima? A sad ću mi da se skupimo. Pa ajde da vidimo.
To duše, oni kažu, dolaze s jajima, mi sa sendvičima, znate tako, mi sendvičari. Treba se stide oni koji su... Šta kažu, Mira Marković, Ana Brnabić? Ozbiljno. Pričat ću vam ja ko je Mira Marković. Pričat ću vam ko je Mira Marković, nego ne mogu kao predsednik Republike to da pričam, to ću da iskoristim neki stranački skup u ovih 10-15 dana da to negde ispričam. Pa da čujete ko je Mira Marković. Da čujete ko misli da može i da treba da upravlja ovom zemljom, a Mira Marković ni hiljaditi deo nije radila kao što neki rade i misle da mogu da rade. Kojima mora po 50 konobara da donosi najbolje i najskuplje šampanjce na svetu, 50. I to u čamcima, znate, naviklo se to. Izvolite. Da, izvinjam se da odgovorim na vaše pitanje što se prvog dela tiče. Da, nastavljamo sa tim, Institut za mentalno zdravlje radi važne stvari, rade sva društva psihologa, ogromne stvari, nastavit ćemo da ulažemo u policiju. Danas, mislim, dana ima nastavak razgovora sutra sa roditeljima. Nisu svi zahtevi laki, ali to mora da se ispuni, moramo da vidimo i sa školom kako i šta da je obnovimo što je moguće pre i tu će dece biti svakako sa posttraumatskim sindromima, tu mora struka da pomogne, ljudi koji znaju kako i na koji način, i to je za nas veoma važno. Tako da, to je naš posao, mi se time bavimo i to ćemo nastaviti da radimo. Izvolite. Dobar dan, Žaklina Tatalović, N1 televizija. Kažete, okupit ćete se 26. maja. Šta merite tačno? Dokle ćete da delite ljude? Zar ne shvatate da ste lično vi ti koji delite ljude, koji ste ove ljude koji su se okupljali prethodnih dva puta na protestu protiv nasilja nazivali hijene, pijena rulja, drogirani? Zbog čega to radite? Vi ste predsednik svih građana i to vas treba češće posjećati. I ovde delite medije na ove, na one, na tajkunske, ne tajkunske. Zar ne mislite da to ima uticaja na situaciju u kojoj se nalazimo? Zar ne mislite da je neprikladna fotografija koju je premijerka svih građana objavila u toku tog protesta protiv nasilja, da se time rugala tim ljudima koji su izašli na ulice, ne svojim političkim protivnicima? Zar ne mislite da je sve to malo neumesno u ovih desetak dana posle ovih dva masakra? Mislim da nije pitanje da li ćete vi nekome dati da da ostavku. To je pitanje da li gospodin Gašić koji je sa vama može da odgovori. Osjeća i malo neke moralne odgovornosti zbog svega ovoga što se dešava da podnese ostavku kao Branko Ružić. Pitanje za vas je, pitali su vas ovih dana zašto niste zapalili sveću. Ja vas pitam zašto se niste upisali u knjigu žalosti. U mnoge knjige žalosti ste se upisivali, evo poslednja, mislim da je bila kada je bio veliki zemljotres u Turskoj. Zašto niste otišli do škole Vladislav Ribnikar i upisali se u knjigu žalosti i da li gospodin Gašić koji je tu sa vama i može da odgovori osjeća malo odgovornosti kada izađu ljudi na ulicu traže njegovu ostavku da tu ostavku i podnese. Najavili ste izbore, o tom ćemo pričati. Da. Zahvaljujem se. Pošto ste održali govor i niste se ponašali kao novinar, već ste konstatovali ste neistine. Nikoga nisam nazvao pijanom ruljom. Slagali ste. Slagali ste. A ja ili novinar neki? Aha. E, želim građani da vam kažem, ja sam pažljivo saslušao nepristojne konstatacije, neistinite i laži nekoga ko ne može da istrpi ni da čuje jednu rečenicu odgovora. Ja razumem nervozu. Odlično razumem. Razumem nervozu odlično, jer čovek je izgubio ogroman novac, želeo je da uništi Srbiju, nije mu uspelo da uništi Srbiju i sada pokušava da dokusuri Srbiju. Ja u veoma ozbiljnoj situaciji govorim, nije uspeo, ja nemam problem, ja ću, nije problem, samo me pustite. Mogu, može. Jel mogu? Mogu, ja imam strpljenje. Evo pokušavam, ja sam predsednik svih građana. Mogu li?
mogu. Pokušavam, dakle, da odgovorim. Dakle, građani koji su bili na skupovima, niti su rulja, niti bilo šta. Lešinari i hijene su političari koji su ih tokom dana žalosti pozvali na politički protest. Umesto da ćute kao zaliveni i da tuguju, da sede i da razmišljaju o merama koje treba da se donesu. Oni ništa od toga nisu uradili. Nego su, ajde da iskoristimo kao najgori lešinari, najstrašniju tragediju da nešto za sebe sačinimo i napravimo. Ako ja mogu samo da vas zamolim da me saslušate, ovo što radite, nema smisla. Ja nikada ne vičem, ja sam toliko miran, a ovo ne bi ni jedan normalan čovek mogao da izdrži ovo što vi radite. I ja neću da vas izbacujem napolje, iako ste to odavno zaslužili. Jer ovo, pa zbog toga što ne dozvoljavate mi da odgovorim, pustio sam vas da ispričate šta hoćete. Ma daću vam ja da postavite nova pitanja. Samo me pustite, završim. Može. Može. Ajde. Dakle, to što ste nepristojni, to što ste neučtivi i nevaspitani, i to je slika i prilika, to nije za vaše roditelje, to nije slika i prilika vaših roditelja, to je slika i prilika vlasnika vaše televizije. To je slika i prilika vaše televizije i vašeg vlasnika i Mire Marković. Dakle, građani, nazivam opozicione lidere hijenama i lešinarima, jer to jesu. Dakle, ja sam predsednik i njima, tačno je. Mi ne vodimo tvoje programe, tako da samo čutiš malo. Ja mogu samo ja da odgovorim ili ne? Pa ću završiti. Ili ću morati da vas zamolim? Mogu. Dakle, ja zaista mislim da su uradili nešto što je najsramnije. A onda su morali da objave da ih je bilo mnogo više nego što ih je bilo i za to su optužili Anu Brnabić, za koju kažu ona je premijer svih građana, objavila je fotografiju. Objavila je fotografiju kao metaforu svega što ste uradili tog dana, obmanjujući građane. Opozicione stranke, opozicioni lideri to okačili. Od Đilasa, Marinike Tepić, Ne davimo Beograd, Peščanika i mnogih drugih. Ona je njima to pokazala i jasno je da se njima obraća. Svakome je jasno, a ne građanima. I svima je to bilo jasno. Ali vidite, poštovani građani, nije problem to što je neko lopov. Nije problem to što je neko ukrao. Problem je u onome koji je ukazao na lopova. Zato što kad pokažete lopovu da je on nešto ukrao, da je on nešto oteo, kad je lopov razobličen, onda je najgore za to koji ga je razobličio. E, to je suštinska stvar. Što se tiče mog odnosa prema tragediji, tragedija se dogodila, ja nisam to jutro, imao sam mnogo obaveza, sve sam obaveze otkazao čim ste mi javili šta se desilo. Iako smo imali nekoliko stranaca zakazanih i stranih delegacija, da bismo se tome posvetili. Da bismo napravili, pošto ja razumem taj pokušaj u kojem hoćete da kažete kako mi nemamo empatiju, a oni koji su zauzimali gazelu i maltretirali građane su prepuni empatije. Dakle, preduzimaj sve mere. Sprečavaj da ne uđete da slikate mrtvu decu, pošto se bunite i napadate policajce tamo i govorite kako policija ne da da se sazna istina i tako dalje. Radite sve što možete, da lekari preduzmu sve što je neophodno, da svi stignu što je brže moguće do bolnica, da oni ljudi koji su ranjeni da dobiju najbolju moguću negu i najbolju moguću zaštitu. Tog dana sazivam kompletan kolegijum vlade, sve druge, držim konferenciju za novinare na kojoj izražavam saučešće svima. Tog dana još tri puta to činim. Sam sam dva puta otišao u crkvu, zapalio sveće. Vi ćete da mi određujete šta ću ja tačno da radim, kao što ste izmišljali i sa utakmicama, da se dani žalosti ne uvode zbog utakmica, a pojma nemate o procedurama, ne znate kako to ide, ne znate kada se donosi odluka o danima žalosti, ne znate na koji način i kakvi su podaci potrebni za dane žalosti. Sve što ste radili ste lagali. Sve. Kao i ovo danas. A ovi što su dočekali priliku, koji nisu, jer ja znam te ljude u politici, znam ih 20 godina, neki od njih su imali empatiju. Također ih znam iako su mi najžešći politički protivnici. I o njima neću ni da govorim. A ovim drugima, pa oni nikakvu empatiju nemaju. Oni imaju empatiju prema foteljama. Pa ćete vi da mi držite predavanja.
o svemu tome. Da, ja kao predsednik Srbije govorim istinu. I ovako ću da vam govorim i kada budem završio sa stranačkom politikom, sa svim onim što ovi koji mi drže pridike nisu nikada uradili. Sve vreme su to od mene tražili, a oni sami to nikada nisu uradili. I nikada nisu bili spremni da urade. Da analiziramo još jedan put krivicu i posao policije. Kažete, pa da podnese ostavku neko. Šta je posao policije? Posao policije je da pronađe, da radi pre svega kao represivni aparat, kao deo civilnog monopola fizičke prinude nad građanima za one koji krše zakone. Šta policija nije uradila u ovom slučaju? Policijski službenik je to jutro bio u školi. Obavio uobičajeni pregled, uradio sve što je trebalo. Nije video ništa sporno, napustio. Sve što je trebalo da uradi, uradio je. Policija je uhvatila ubicu, policija je uhvatila i drugog ubicu. Celu noć su momci radili. Celu noć sam bio sa njima na vezi. Pričajte mi o empatiji. Od 11 uveče do 6 ujutru sam bio sa momcima na vezi. Zaspao sam u 6 do 15 do 7, u 15 do 7 se probudio jer sam znao da sledi akcija u Kragujevcu. Vinjištu, kako god da se zove mesto. I onda slušam kako ide i evakuacija civila i kako ide akcija i kako ide sve drugo. I vi pričate o empatiji. Da, mi smo neki kreteni koje deca ne interesuju. Imam troje dece pa će da mi drži predavanje neko da li volim decu ili ne. Ne, ne, oni su fini ti, koliko god nasilje da počine. Ne, nije to nasilje. Nasilnici su oni drugi. Zašto je kriv ministar policije? Pa niko ne zna. Niko ne zna da mi kaže to u celoj zemlji. Pitao sam neke od tih opozicionih prvaka, kažite mi, momci, čemu je problem? Pa ne, pusti, politika, znaš već. Znam već. Znam već kako ide. Samo politika mora da ima i morala. Politika mora da ima i ozbiljnosti i odgovornosti. Politika mora da ima principe. Pričate o podelama. Reč nisam rekao. Ćutao sam. Pustio sam tri dana najgore bljuvotine. Mali je u belim patikama bio, ovo su bež patike, nije on. Ušao je, ne znam, neko drugi da ga upuca od specijalaca, pa ste podmetnuli klinca. Odložili ste dane žalosti zbog utakmice Partizana. Uradili ste, ali tako brutalne i besmislene laži, da se pitate, a čemu, šta je smisao ove laži? Šta je smisao te laži u odloženom danu žalosti? Šta je smisao te laži? Šta ste hteli da kažete? Čemu ta bolest, čemu ta mržnja? Niko ne razume čemu. Ali eto, mrzimo. Mrzimo. Izašli smo sa zahtjevom, sve mora da bude ispunjeno. A ako slučajno nešto nije ispunjeno, eto nas upadamo na silu institucije. Ma ozbiljno. Dobro, junaci, sve u redu. Neće biti Majdana u Beogradu. Uvek ću da se trudim da ujedinjujem ljude. I kad su rekli doći će jajima da me gađaju 26. Samo dođete. Nije problem da me gađate. Ja pozivam sve da dođu 26. I ja se obraćam svima. I ja ću i tada da pozovem Srbiju na ujedinjenje. Ali neću da prihvatim da Srbija mržnje frustriranih i neuspešnih političara, lidera političkih stranaka koji ne mogu da pobede na izborima, a moraju da iskoriste svaku tragediju u Srbiji za svoje političko lešinarenje, da se ponašaju gore od najgorih hijena. I pri tome da kažu da je to neko rekao građanima. Ne, nije. Tamo je bilo od... Kako tačno most prešao? 11.803. 11.576. 11.576, nije važno. Dakle, od tih 11.576 građana koji su prešli most, tamo je bilo 8.000 koji ne slušaju te opozicione lidere. Uopšte. Pa njima se obraćam, za te ljude kojima se obraćam, ali ja hoću da se obratim i za ove 3.000, za te 3.000. Nećete uspeti to. A za ove druge ljude, pa ovo radimo, zato uzimamo naoružanje. Zato se borimo sa psiholozima, pedagozima. Zato se borimo za više policajaca.
bavimo se konkretnim radom, konkretnim merama za normalne, za obične ljude koji život vide u svojoj zemlji. Zato se radujemo što ćemo u sredu da otvorimo novu avioliniju za Chicago, pa ćemo da imamo jedina zemlja u regionu dve linije, da skoro smo bili jedna od dve zemlje koja ima liniju za New York. Sad ćemo da imamo jedina zemlja koja ima dve linije za Ameriku, plus liniju direktno za Kinu. Jedna mala Srbija to ima. Za sve to radite, ali postoji razlika. Ja se nekad obraćam političarima, a kad se obraćam građanima, ljudi znaju o čemu govorim. Jedno su građani, jer tamo ima i ljudi koji kažu ja sam protiv nasilja. Pa ja razumem da si protiv nasilja. Samo ne znam što šetaš s nasilnicima. Samo to ne razumem. Evo, samo ovim ih nekoliko naveo sad. A mogu da vam i među liderima ih navodim još. Neki osuđeni, a neki sa živim krivičnim prijavama. Je li tako, Miliću? Pošto znate u policiji. Znate. E tako. Dakle, naš je posao i moj poziv je svima, još 12 dana je ostalo do tog velikog skupa. Još 12 dana je ostalo do tog velikog skupa. To će biti zaista veliki skup u kojem ću pokazati kako mislim da Srbija treba da izgleda u narednih 5, ali i 10 godina. Narednih 4 ću biti na čelu Srbije, a ostalih 6 će biti neki drugi ljudi. Ali mi moramo da vidimo, da uradimo sve, da Srbiju guramo napred, da tu vrstu i ovu vrstu patološke mržnje koju su ljudi danas mogli da vide, da to i sebi izbijemo. Super, i sve što sam ja pogrešio, kad god sam pogrešio, prihvatit ću i priznaću. Zato što ne postoji ništa važnije nego da pokušamo da razumemo jedni druge, čak i kad ne želimo da se čujemo. Jer to je od presudnog značaja za budućnost Srbije. I zato sam rekao, spreman sam da saslušam svaki zahtev. Reality, ajmo. REM, ajde da razgovaram. Što god hoćete, ajde da razgovaramo. Ali o tome da vi kažete, mi nemamo većinu u Skupštini za smenu nekog ministra, a krivica mu je ništa, ali apsolutno ništa. Osim što treba da mu se kaže hvala ti za to što si vredno i marljivo radio, danonoćno i uspešno. I ako vi ne prihvatite da ćemo mi da ga smenimo, mi ćemo da vas pobijemo i da upadamo u institucijama. Nećete da pobijete nikoga, da ubijete nikoga. Nećete da upadate ni u kakve institucije. Ili možda možete, izbacit ćemo vas baš kao iz RTS-a, baš kao iz Narodne skupštine i sa svakog drugog mesta. I kao što vidite, ja nemam tu potrebu da se nekome dodvoravam. Pošto ljudi misle da bi trebalo nekoga se plašimo ili ne znam šta. Nema se to deca. Ja sam 30 godina u ovome. Ja sam kroz ovo prošao. Ja sam kratko neko vreme bio na vlasti, pa padao sa vlasti, pa znam kako je to izgledalo. A znam kad su mislili da mogu da upadaju po strankama i kućama i tako dalje. A negde možete, a negde ne možete. Znam kad su šišali decu, ćerku Milovana Bojića. Šišali kosu detetu zašto je tata bio Milovan Bojić. Sram ih bilo i pričaju o nasilju. Ti isti koji danas govore su protiv nasilja. O političarima naravno govorimo. Što se građana tiče, da činimo sve da uradimo dobra dela i da ljudi vide da mnogo toga radimo. A što se politike tiče, a tu ćemo da se borimo i to je dobro. Demokratija, utakmica, to je ono što je važno. Ima li još jedno pitanje? Izvolite. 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 Zato što sam upalio crkvi sveće i zato što sam još 3 puta, a nisam mogao da odem samo na jedno mesto, jer nisam mogao da stignem istog dana i do Mladenovca. Samo je to razlog, ništa više. Inače, nije mi problem upisati, pa nije problem, upisat ću se. Ako je to pitanje, sasvim sigurno otići ću u školu i da vidim šta je to što treba da uradim u školi Vladislav Ribnikar. Ne mislim, nikako ne razumem šta je smisao toga što hoćete mi kažete. Ma nije to smisao, nešto je drugo smisao. Kao što ste izmišljali priču oko utakmice, tako i ovo neki smisao koji ja ne razumem. Ti valjda ne žališ decu, Aleksandre. Stvarno? Jel vi to meni ozbiljno govorite? Šta je smisao ili nemam dovoljno empatije prema deci? Sve, pa ne, ali šta je smisao pitanja? E, dakle, to je, je li vlada odobrila? Vlada da odobri utakmicu? Kakve to veze ima sa vladom utakmicu? Čemu vi pričate? Kakve veze ta utakmica zakazuje neki evropski kup ili ne znam ko već? O čemu vi pričate? Šta ima vlada da odobrava sa tim? Vlada obezbeđuje sigurnost i bezbednost na toj utakmici.
Ni sami više ne znate šta ćete. Izvolite sa RTS. Ivo Topalović, RTS, jedno pitanje. Rekli ste o naoružanju. Rekli ste da je oko 13.500 prikupljeno. Da li u ovom trenutku ima podatak koliko je legalnog vraćeno, a koliko nelegalnog naoružanja? Negde pola-pola, ako se ne varam. Pola legalno, je li tako? Kažu ljudi. Negde pola-pola. Još jednom da pohvalim. To je mnogo nelegalnog oružja, kao što vidite. Mnogo nelegalnog oružja. A kako da legalizujete ove automate? Kako da ga legalizujete? Time možete s tri magacina ubijete 70-80 ljudi. Po 30 metaka staje u magacin. Je li 30 staje? 30, je li tako? 30. Sve ja sećam iz vojske. 30 metaka u magacin staje. Ali sam zahvalan tim ljudima koji su bili odgovorni, koji su došli prvi, drugi dan, predali to nelegalno oružje. Mi ćemo biti veoma žestoki, veoma odgovorni i surovi po tom pitanju posle 8. juna. Po pitanju nelegalnog naoružanja. Molim ljude da to urade. Molim ljude da to urade. Molim ljude da to razumeju. Molim ljude da to razumeju kao nasušnu potrebu našeg društva. To je ono za što moramo da se borimo zajedno. To je ono za što moramo da se borimo zajedno. Ako neko to ne razume, onda ja mislim da nikome. Zašto vam je potreban ovaj automat? Zašto vam potrebni ovi pištolji? Zar ne postoji odgovoran čovjek koji se sebe ponekad ne plaši? I svoje reakcije. Zato bolje da nemate pištolj. Bolje da nemate oružje. A ovo ostaje u državi, država će da uloži, država će da da zastavi ili tehničko-remontnom zavodu i država će to da vrati u svoju policiju i svoju vojsku. Negde neke delove, negde da malo uradi to oružje drugačije i tako dalje. Dakle, niste ga bacili. Znate da ste nečim doprineli svojoj državi. A istovremeno doprineli ste ogromno bezbednosti građana. I svaka će majka da se osjeća sigurnije. Majka, zašto majke najviše brinu za decu, naravno, i očevi brinu, ali ne može to, valjda, teško i da se poredi. Da mi svi očevi oproste. I sebi ću da oprostim. Dakle, kako vam kažem, to je suštinska stvar, to je način da obezbedimo veću sigurnost. To ne znači slabljenje naših vojnih kapaciteta, slabljenje naših policijskih kapaciteta, naprotiv. To je snaženje naših vojnih, policijskih, ukupnih bezbednostnih kapaciteta. I neko da sutra napadne našu zemlju, mi ćemo lako da naoružamo svakog čoveka. Ukoliko je potrebna totalna odbrana. Ali nam nije potrebno da se ubijemo među sobom. Zamislite ovaj, ne znam, u Zrenjaninu, gde je, što u porodici načini ovaj zločin. Noćas, nož, sekira i tako dalje. Ogromno zlo napravio nožem i sekirom. Ogromno zlo napravio. Još se ljudima bore za život. Njih dvoje, ako se ne varam. A zamislite da ste mu dali neko od ovog naoružanja. Pobio bi 30 ljudi. A da vam kažem razlog da ne verujete. Kao, pa ne sekirate se, nema empatije. Kažem razlog da stanete i da ne verujete da je moguće da neko pokuša nekog da ubije ili ne znam šta, zbog čega, to zastrašujuće. Mi ćemo ovu borbu da nastavimo i tu neće biti pardona. I to ljudi moraju da znaju. Zato ih molim za odgovornost. Molim ih za odgovornost. Molim sve policijske uprave da rade u skladu sa zakonom ovoj poslovi. Tamo gde smo na početku tražili dokumenta to da se izbrišu svi podaci, zato što ti ljudi ne smiju da snose nikakvu odgovornost za to. Tamo gde nismo, a posle toga više nismo tražili, dakle, samo neka donesu svoje oružje, nikada neće snositi nikakvu odgovornost. Nikada. I nikada ih niko neće voditi, ne znam gde da su, ne znam šta uradili. Nigde. Nikakve beleške, ništa. Nikakvi tragovi, da se ljudi toga ne plaše. Samo neka dođu, neka pokažu, ja sam im zahvalan na ovoj odgovornosti. I hvala građanima Srbije, hvala građanima Srbije na tome što su dobro razumeli naše poruke. Nastavit ćemo da se borimo zajedno i
Nastavit ćemo da se borimo i protiv mržnje koju pokušavaju da nam usade svima i protiv svih laži, protiv svih neistina, protiv svih besmislica koje moramo, na koje smo primorani da slušamo svakoga dana. A ja mislim da ova slika govori više od 1000 reči, a i pohvale koje dolaze čak i od onih koji samo traže da nešto kažu loše o Srbiji, u svakom trenutku dolaze na račun Srbije. Ponosan sam na Srbiju koju stanju da se posle teških tragedija i teške i velike nesreće podigne kao Feniks iz pepela i da ponovo razmišljamo o tome, uprkos jezivoj tragediji, kako da naša zemlja bude brže, najbrže rastuća ekonomija u regionu i kako možemo da obezbedimo što je moguće bolji život našim građanima. Hvala vam. Imam jedan vapaj vezano za decu u jednoj ustanovi. Znači, već 6 meseci dostavljam informaciju. Policija preduzima sve što je potrebno. Isto to rade socijalni radnici. A mi imamo već večeras, ja imam snima, kako da vam pokažem, problem koji se dešava u jednoj ustanovi za brigu o deci i omladini. Molim vas, koliko god možete, pomozite vezano za to. Nije ministar obavešten, noća se desilo ponovo nešto. A dajte, dođite odmah. Ima 14 godina, ima izvršenje 50 krivičnih dela, deci preti da će da ih pobije u toj ustanovi. Svi preduzimaju sve, ali nema rešenja. Pa Stefane, nema šta. Preduzet ćemo odmah i ono gde ima rešenje. Samo vi znate da smo, mi moramo budemo vrlo obazrivi za decu do 14 godine iz mnogo razloga. To je... Nemojte da vam govorim kakav je pritisak s polja sada da se ne spusti sa 14 na 12 godina odgovornost. To su deca od 9-10 godina koje trpe prijetnje, znači od policije. Uzmi sad, evo sad ćemo da uzmemo sve podatke i da probamo rešimo. Hvala vam, srećan rad, ajte, sve najbolje.